Svakodnevno gledamo kako su se moćni udružili i gaze po slabima i nemoćnima. Gledamo dobro organizovanu piramidu korupcije koja je pravljena unazad 20 godina u Pirotu. U piramidi korupcije ima mesta za onog ko je spreman da sprovede lične interese ljudi iz vrha piramide i tek nakon toga može očekivati da kao nagradu realizuje po neki svoj lični interes. Nije bitno da li je neko u piramidi nekompetentan, da li je ponavljao u školi, da li je kršio zakon. Te osobine su čak i poželjne jer će biti zahvalniji, lojalniji i potpuno zavistan od zaštite koje mu piramide korupcije pruža. Hrabrost i zajedništvo su ključni za suočavanje sa ovim problemima. Hrabrost da progovorimo, da se izdignemo iznad straha i pružimo otpor i zajedništvo da podržimo one koji ne mogu sami sebe da odbrane. Bez obzira na naše pozicije, obrazovanje ili poreklo, svi smo pozvani da se pridružimo borbi protiv korupcije i nepravde. Budimo inspiracija jedni drugima, hrabrimo jedni druge i radimo zajedno kako bi Pirot postao grad po meri svih. Hvala vam na pažnji i živeli.